ekološke takse koju je država uvela i naplaćuje 30 dinara po kilogramu, ova mašina za veš biće skuplja oko 2100 dinara, bez dodatnih trgovačkih marži i ostalih dadžbina. Pojedini proizvođači tehničke robe izračunali su da će ih ekološka taksa koštati dodatnih 60 miliona dinara godišnje. Trgovci kažu da već rade sa malim maržama, pa će cenu nove takse većina prebaciti na potrošača. Mislimo da je taksa neodmereno visoka data. Konkretno na našim proizvodima cena će u maloprodaji biti veća za 10%, odnosno u veleprodaji za 14%. Reakcija građana je normalna, na svako povećanje cene je negativna reakcija. Mi smo se već u veliko prilagodili platežnim moći ovih građana. Zbog toga mi svi radimo stvarno sa niskim maržama. Tako da mislim da jedan deo će sigurno morati da se pretoči u cene. Sad ćemo, mi ćemo definitivno da se trudimo da bude taj uticaj što niže. Kao razlog donošenja ekološke takse, ministar Dulić navodi da se mora sprečiti zagađenje životne sredine, ali i više brinuti o zdravlju nacije. Najlakše je možda optužiti državu za povećanje cene. U svakom slučaju, svako onaj ko bude podigao cenu nekoga proizvoda koji prodaje za vrednost ekološke takse, ja sam siguran da to neće značajno opterećiti džep naših građana. Svako onaj ko bude pokušao da iskoristi ovu priliku da podigne svoju maržu i zaradu na osnovu ekološke takse, mislim da će se pre ili kasnije suočiti sa problemom nekonkurentnosti na tržištu. Sav novac prikupljen od ekološke takse ići će, kaže ministar Oliver Dulić, u Fond za zaštitu životne sredine. Odatle će se izdvajati novac koji će po povoljnim kamatama moći da dobiju oni koji žele da ulažu u reciklažnu industriju.